Ćao svima ljudi, dobrodošli na video na ovom kanalu. Danas ćemo od novčane nagrade M televizije, znači poslali smo video i dobili novčanu nagradu, da snimimo kako kupujemo slatkiše, stvari za školu i tako. Pa pređimo na video. Prvo što ćemo uzeti jesu tri ova, stvarno su jeftine. Sljedeće što ćemo uzeti jesu dve male Coca-Cola. Što ćemo uzeti jesu tri ova Tipi Ripi mala premića. Sljedeće što ćemo uzeti jeste jedna ova CD-Vita. Znači, moj brat će sad uzeti dva Okibokija. Idemo dalje. I to je bila zadnja stvar koju smo uzeli, sada idemo na kasu. To je bilo to što se tiče ovog videa, ja se nadam da vam se svidio, ako jeste obavezno ga lajkujte i subscribeujte se na naš kanal. I mnogo hvala M televiziji i ćao!